Prema rečima načelnice Odeljenja za financije Gradske uprave Pirot Jagode Šnele, realizacija budžeta u prvoj polovini 2019. godine je 60% i očekuje da do kraja godine bude realizovan kako i planiran. Na sednici veća doneta je odluka o rebalansu budžeta za ovu godinu. Po 700.000 dinara rebalansom će biti namenjeno Domu zdravlja za nabavku dečije stomatološke stolice i vrtiću Prvomajski cvet za nabavku profesionalne mašine za veš. Većnici su usvojili i predlog odluke o budžetu grada za naredno godinu. Plan je otprilike isti na nivou od ove godine. Išli smo realno u planiranje prihodne strane budžeta, jer ona je osnov za rashodnu stranu budžeta. Povećan je budžet za 20 miliona dinara. Možda ima prostor za još veće povećanje, ali mi uvek idemo skromno prilikom projekcije budžeta, tako da je 1.710.000.000 dinara. Sredstva su raspodeljena na rashodnoj strani budžeta u skladu sa nadležnošću lokalne samouprave. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, budžetom za narednu godinu planirani su i značajni investicioni projekti. Oko 100 projekata je u izradi ili završeno, a neki su dobili građevinsku dozvolu, kaže Vasić. Oni projekti koji su dobili građevinske dozvole, jedan deo njih je uvršten u realizaciju budžeta u 2020. godini, drugi deo će biti u rebalansu u februaru 2020. godine. Mnogi projektima ćemo konkurisati kod ministarstva i u prekograničnoj saradnji. Ja imam neke informacije da će u januaru neka ministarstva raspisati brojne konkurse i da će prednost imati lokalne samouprave koje imaju rešenu projektnu dokumentaciju i mi se za to takođe spremamo. Potpisan je ugovor o realizaciji projektne dokumentacije za izgradnju otvorenog plivačkog bazena u Pirotu preko puta postojećeg bazena, između postojećeg bazena i stadiona IKEA. Mislim da je to dobra lokacija, mislim da je to izuzetno potrebno gradu Pirotu i ja se nadam da ćemo mi to realizovati u naredne dve godine, da će već krajem 2021. biti moguće da se taj prostor koristi onako kako ga je projektant zamislio i kako gradu treba. U budžetu za 2020. godinu smo odvojili inicijalna sredstva da bi mogli da krenemo u sprovođenje javne nabavke i da bi mogli da doplaniramo još postojeća sredstva. To je negde 26 miliona dinara, a nama je neka projektantska vrednost otprilike oko 2 miliona eura za rešavanje tog prostora. Ja mislim da ćemo to odvojiti već u rebalansu i da će radovi početi već u junu. Prva javna prezentacija idejnog rešenja za izgradnju otvorenog plivačkog bazena održana je danas. Posle usvajanja ovog rešenja sledi izrada idejnog projekta, kaže Vasić, i dodaje da očekuje do kraja godine da bude završena i projektna dokumentacija.